Srbija je zemlja sporta. Tako je bilo, ostalo i bit će. Mada ruku na srce, godina za nama bila je najmanje uspešna kada je reč o kolektivnim sportovima, ali takav utisak gotovo i da nemamo zahvaljujući individualnim sportovima koji su nam doneli medalje, rekao bih, više nego ikada. A u godini za nama uveseljavali su nas i naši najveći klubovi Crvena zvezda i Partizan. Neko u futbolu, neko u košarci, odbojci, rukometu, kako ko, kako kad. Doduše, igranje sa živcima i ove minule 2022. bilo je neizbežno, ali to je već normalno, navikli smo na to, jer u ostalom, kakva bi radost bila da pre toga nema suza i kidanja živaca. A u skladu sa tim, lepo raspoloženje zagarantovano je u ovoj emisiji. Jer moji gosti će imati šta da najave u nastupajućoj i dolazećoj 2023. godini, ali i čime da se pohvale iz minule 2022. Ja sam Goran Anđelković, a sa mnom u studiju su Zoran Gajić, ministar sporta. Dobroveče, dobrodošli i srećna vam nova godina, novogodišnji praznici i božićni praznici. Dobroveče, bolje vas našao. Srećni praznici svim vašim gledalcima. Gospodin Zvezdan Terzić, predsednik sportskog društva Crvena zvezda, pre bih to da naglasim, a onda i generalni direktor fudbalskog kluba Crvena zvezda. Dobrodošli, dobroveče i naravno i vama srećni novogodišnji božićni praznici. Dobroveče i pozdrav svim vašim gledalcima i srećni praznici i njima. Kao i gospodin Ostoja Milović, predsednik sportskog društva Partizan i predsednik košarkaškog kluba Partizan, to već znamo svi, dobrodošli i vi i da se ne ponavljam, a ponovit ću srećni vama ovi božićni i novogodišnji praznici. Zaboravili ste jugoslovenskog, ali verovatno je to slučajnost. Slučajnost, a tu je negde i pitanje vezano za to jugoslovenski. Hvala na ispravci i hvala o tome ćemo poslije. Hvala vam na pozivu i dobroveče vama i vašim gledalcima i svima želim novu godinu, božićne praznice, praznike, pre svega dobro zdravlje. Ministre, sada kada smo čuli vas, svu trojicu, zar nije lepo videti Crvenu zvezdu i Partizan na jednom mestu, konkretno u Sportalovom studiju, zajedno sa vama, predstavnikom države? Pa, treba priznati da se Srbija u sportskom smislu deli na Crvenu zvezdu i Partizan. I to je fakt i to je činjenica, s jedne strane. I to sigurno da prija ljudima koji rukovode svim klubovima Crvene zvezde i Partizana i naravno i sportskom društvu. Međutim, sigurno da ovi ljudi koji sede ovde pored mene vrlo dobro osjećaju da imaju veliku odgovornost. Oni su zaista jedan veliki pokret, sportski pokret. U našoj zemlji i u našem narodu sport je izuzetno važna stvar. Ne treba mi sad ovde da pričamo koliko je sport, ako hoćemo, i privredna grana, i sociološki fenomen, i politička poruka i, ako hoćete, u svakom smislu veoma važna u životu i u razvoju čoveka jednog društva. Prema tome, sportska društva Crvena zvezda i Partizan i vodeći klubovi, pre svega fudbalski i košarkaški klubovi i svi ostali, imaju sigurno veliku odgovornost za razvoj sporta u našem društvu. I ne treba tu držati glavu u pesku i zanemarivati tu činjenicu. I ja se zaista radujem što ova dva čoveka, za mene mlada čoveka, sede ovde na čelu ta dva sportska društva i što je to jedan novi početak gde će oni svojom energijom, snagom i talentom u rukovođenju pomoći i drugim sekcijama u okviru svojih sportskih društava da napreduju, pre svega organizaciono, naravno, čim je organizacija bolja, tu su i financije, tu su i rezultati i da mogu da pomognu celom srpskom sportu. Jer ovo mi se jako sviđa što sam čuo od Zvezdana. Ne može niko da se bavi u Srbiji sportom. Sport je aktivnost gde je važna pobeda. Postoji fizičko vaspitanje, postoji rekreacija. Ako pričamo o sportu, tu je cilj isključivo pobeda. Znači, ne može niko u Srbiji da se bavi sportom, a da mu nije cilj da bude prvi, da dotakne plafon, da bude olimpijski svetski šampion. A pre svega je to tako u Crvenoj zvezdi i Partizanu. I nije isto kad vi dođete u reprezentaciju, neka se ne ljute sad drugi klubovi, kad vi dođete u reprezentaciju iz Crvene zvezde Partizana u odbojci iz Vojvodine, u rukometu iz metaloplastike, ja sam bio i u Olimpijakosu i u vodećim i ruskim i turskim i azerbejdžanskim klubovima, kad vi dođete iz kluba koji ima zadatak da svaku utakmicu pobedi.
Vi kad kao takvi, kad se formirate, vi kad dođete u reprezentaciju, vi ste predodređen pobednik. I zato je njihova uloga u vaspitanju pobednika, u vaspitanju discipline, samoodricanja, sprovođenja plana i programa treninga, u vaspitanju trenerskog kadra, rukovodećeg kadra je izuzetno važno. Ja se radujem, koliko sam shvatio, novom početku zaista pravog funkcionisanja sportskih društava. To je postojalo na papiru, ali nisam siguran da je funkcionisalo onako kako očekujemo da će sa njima dvojicom da funkcioniše. Naravno, i sa Zbiljićem u Vojvodini, i širom Srbije da se reafirmišu sportska društva. Sada, ministre, kada smo mi na neki način počeli ovu godinu i u našoj režiji spojili Crvenu zvezdu i Partizan, da li možemo očekivati od ministarstva da nastavi s tom praksom, da malo češće viđamo predstavnike pa i predsednike Crvene zvezde i Partizana na jednom mestu u dijalogu? Pa to morate njih da pitate, ja. Upravo ću to i da pitam, gospodine Terziću, jer svedoci smo zaista, evo, ovo sve što smo do sada čuli, zaista pozitivnu poruku smo poslali i imali su gledalci šta da čuju nešto lepo. Međutim, svedoci smo u prošlosti da je bilo tu različitih i raznih prepucavanja u vidu saopštenja prevashodno i Crvene zvezde i Partizana i fudbalskog kluba i košarkaškog kluba. Da li može zaista da se stavi tačka na sva ta saopštenja i da eventualno budući neke probleme, a bit će, hvala Bogu, u sportu i zato su Crvena zvezda i Partizan veliki, da se rešavaju možda nekim dijalogom iza zatvorenih vrata četiri zida, ali i u nekoj televizijskoj emisiji, što da ne, evo, recimo, kod nas. Pa dobro, to je naša i obaveza. I Crvena zvezda i Partizana. Naša obaveza je da se viđamo, sarađujemo i da rešavamo probleme. Jer ipak Crvena zvezda i Partizan su nešto što nosi u najvećoj meri srpski sport. Mi smo ti koji kreiramo ambijent u kome radimo, egzistiramo, živimo. I naravno je to naša obaveza da sarađujemo u rešavanju problema, pogotovo strateških problema. Često se dešava da mi sednemo, pričamo, međutim, svakodnevni problemi, rivalitet, interes, borba za ostvarivanjem naših ciljeva nas odvuče često od tih dogovora i strasti, taj neki sportski entuzijazam odvuče neke stvari na drugu stranu. I naravno da uvek okrivljujemo one druge, a realno istina je negde između. Nemo kažem na pola, jer mislimo da je više na našoj strani, naravno, ali negde između. Ali naravno da moramo da prevaziđemo sve te neke i nesuglasice i ego i sve ostalo što nosi svakodnevni život i da imamo neki viši interes iznad svega, to je kreiranje jednog dobrog ambijenta da nam sport bude kvalitetniji. Gospodine Miloviću, ja moram da istaknem zapravo i našim gledalcima da su sva tri gosta, kada smo im predočili našu ideju, svi su bili pozitivna reakcija zapravo bila. Gospodine Miloviću, tako ste i vi reagovali, baš ste istakli da je sjajna ideja što će se zajedno s vama u našem studiju naći gospodin Terzić i gospodin Gajić. Pa kome ste se možda više obradovali što ćete sedeti sa kim u ovom studiju? Pa vama sam se najviše obradovao, sam vam dobro uvijek imao visu, a i naravno i kolegama. Tako da vam kažem, vi ste mene zvali u prošlosti da učestvujem u emisijama s nekim drugim ljudima s kojima ne bi realno ni kafu popio u realnom životu, zato što je to od interesa javnosti i naših navijača i tako dalje. Ja sam uvijek pristajao na te pozive, ali druga strana nije pristajala. Tako da ja nemam problem da sednem da razgovaram, apsolutno, ako je to u interesu naših navijača, naše javnosti i podizanja sportskog duha u našoj, da kažem, pre svega sportskoj zemlji, gde svi mi volimo sport, od prvog do posljednjeg čoveka, jer vi gledate recimo share na televizijama, recimo kada je naša reprezentacija igrala utakmicu, ne znam, nija sa Brazilom, gde je u jednom trenutku 3,5 miliona televizijskih pretplatnika gledalo televiziju u jednom trenutku. Dakle, u ovoj zemlji svi vole sport. I to samo jedan kanal, a bilo je prednosno dva kanala. Tako i da budemo realni, svi vole sport. I nije uopšte tu, kad kažete, rivalstvo, nas je rivalstvo dovelo da su Partizan i Crvena zvezda, ajde da kažem, veliki na svetskoj, evropskoj ili nekoj regionalnoj mapi sporta. Dakle, to rivalstvo, zdravo rivalstvo je podiglo i jedan i drugi klub, zato što jednostavno
to tako, kada postoji neka druga strana, vi se borite da budete bolji, da budete kvalitetni, da se suprotstavite, da budete kreativni, da više ulažete, da pobedite nekoga. Jednostavno, ne može pobediti samoga sebe ili nije ni ispravno. Ako se takmičite s nekim, zamislite da recimo nema jednog od ova dva kluba, da je sljedeći klub, ne znam, nije 10 puta lošiji od Partizana ili Crvene zvezde. Dakle, tu ne bi bilo kvaliteta kad nemate s kim da se borite. Ali ta granica je negdje koju mi moramo da vratimo unazad, je nekada u nekom trenutku pređena. Ja tada verovatno nisam bio u sportu. Ja sam 2017. godine došao kao predsjednik košarkaškog kluba Partizan i to se desilo mnogo ranije pre mene. Dakle, to seme zla koje je posejano između Partizana i Crvene zvezde, pre svega ne mislim između nas, nego između dela navijača, gdje jednostavno se prelazi granica normalnoga. Ja verujem da i kod kolega i kod vas, mi u familiji imamo i Partizanovci i Zvezdaše. Apsolutno. Na poslu imamo i Partizanovci i Zvezdaše. Zato mislim da su ovakve emisije vidi, zaista dobre ovako, i za navijače. Ja realno u mojoj kompaniji gdje imam gomilu zaposlenih ljudi, imam i Partizanovci i Zvezdaše. Dakle, mi se i poštujemo na poslu i u svakom nekom drugom smislu i ne smemo da se mrzimo. Dakle, kada dođemo da igramo utakmicu, nije bitno da li je to Humska 1 ili je to, ne znam, Ljutice Bogdana ili je to Pionir ili je to Arena. Znači, tu treba da postoji rivalstvo, ali rivalstvo koje, da kažem, ima jednu granicu. Kada se završi utakmica, ja sam često puta Zvezdi kada nas pobedi u košarci čestitao pobedu. Titulu čestitao. Dakle, to je potpuno normalna stvar. Ako je se nešto za neko izborio, znači na jedan sportski i fair način, uvijek ću da mu čestitam. Ako to nije bilo na fair na sportski način, nego je bilo neki drugi način, pa bar neću da učestvujem u tome i neću da čestitam. Ali neću podgrevati mržnju i neću govoriti loše o drugoj strani. Vi vidite našu utakmicu recimo u areni. Utakmicu recimo na stadionu je daleko jednostavnije organizovati zato što je to otvorena, da je otvoren jedan prostor, to je komplikovan ili je duplo više ljudi, pretpostavljam nekada i puta tri. Ali vi imate 20.000 ljudi u areni. I sada recimo kada dođemo u situaciju da se provociraju navijači, da se to seme mržnje koje je nekada posejano, ajde da kažem, nikne u nekom trenutku gdje su, mi imamo čudne okolnosti, nama se dešavaju razne stvari, pitanja Kosova, pitanja ekonomije, pitanja unutrašnjih stvari u zemlji, pitanje politike. I kad dođete u tom trenutku nezgodno da se to dogodi, vi jednostavno, ja lično imam glavobolju kada je svaki derbi. Još zatvoren prostor. A jednostavno zatvoren prostor, 20.000 ljudi. U svakom trenutku može se dogodi, šta radite vi kad u 20.000 ljudi krene stampedo? Šta će, ko će da radite? Ko će da obezbedi 1.000 policajaca takve? Znači, zato mi moramo, mislim da ste poslali dobru poruku i vi, gospodin Terzić, prvoshodno. Mi moramo da budemo edukatori, profesori naše publike. Ja ću uvek svakog Partizanovca da zaštitim ako bude bio napadnut ili verbalno ili bilo kom drugom smislu, zato što je to moja obaveza. Ja sam Partizanovac, ja predstavljam Partizanovce kao što neko drugi predstavlja Crvenu zvezdu, ali ta granica mora da bude normalnija u tom nekom smislu, da kad pređemo tu granicu više nismo, kada kažem da u familiji imamo i Partizanovci i Zvezdaše, više nismo, znači onda se delimo na dva pola. A nas ima gotovo 6,5 miliona, ako podelimo to, nije bitno koji je procenat u odnosu, šta ostaje, ko ostaje. To ne treba tako, mi smo svi iste vere i tako dalje i treba da se borimo, da naši klubovi budu što uspešniji, da što više titula mi osvojimo i ja to želim, pre svega Partizanu. To u Zvezdi ne želim, ali ne želim loše zdravlje, ne želim im loše stvari u životu, ne želim da im se nešto dogodi i tako dalje, zato što to prosto jednostavno nije normalno. Da, sada uvek je lepo pričati. Bićemo mi šampioni iako nam on to ne želi. Da, htio sam da kažem, uvek je lepo pričati, lako je pričati, ali sada da li publika uopšte prepoznaje vašu dobru nameru i vašu gospodine Terziću i vašu gospodine Mileviću, to ćemo videti već možda eto kada krene i fudbalska sezona i već na sledećem košarkaškom derbiju. Ministre, činjenica je da bez jake Crvene zvezde to već nije fraza, nema jakog Partizana i obrnuto, ali bih ja dodao i da nema jake Srbije u sportskom smislu bez dva jaka kolektiva, u ovom slučaju dva jaka sportska društva, da računamo na sve sportove. Sad mi skrenula misa. Koliko ste zadovoljni odnosom ta dva kluba, Crvene zvezde i Partizana, prema državi? Jer činjenica je da mnogi kažu zašto država ulaže toliki novac u dva kolektiva kada oni ne uzvraćaju državi baš kako treba. I da li zaista novac odlazi na pravu stranu? Kako vi gledate sada odnos države prema dva kolektiva, Crvena zvezda i Partizan? Pa da vam kažem nešto. Svaka država ulaže u sport. Pa i naša država ulaže u sport. I ja sam svedok, možda ovde i najduže pamtim, zadnjih 10 godina možda i najviše ulaže u sport od kako ja znam. A znam od nekih
sredine 70. i kraja 70. godina. Bio je onaj sistem koji je bio Sizova i Sofki, bio je neki determinisan sistem i nekakva sigurnost. Kasnije su došli problemi 90. godina, pa ni rezultati nisu bili ispoštovani. Čekali smo i na premije iz olimpijske i svetske medalje, čekali godinama, da li smo i dobijali, nismo trenirali, kako smo stigli i umeli, tako dalje. Sad imamo, pa sad za 48 sati, nije ništa sporno. Znači, svaka država ulaže u sport ogromne pare, pa ulaže i naša. Slava Bogu da je tako. A ovo hoću da kažem, to ste hteli da me pitate. Mora da bude rivalitet. Sport bez rivaliteta ne postoji. Ako Zvezda nije ljuta i Partizan nije ljut, po znacima navoda, nema tu. Mora da budu besni. Nema rezultata. Mora da budu besni. Kontrolisano. Mora da imaju kontrolisanu agresiju. Ova rečenica možda zvuči kontradiktorno, ali sportski psiholozi govore o kontrolisanoj agresiji. Znači, agresija tamo gde treba, kontrola tamo gde treba. Upravo je ovo gospodin Mijajlović sad govorio. Znači, želi u sportskom smislu sve najgore rivalu, ali u ljudskom sve najbolje. I obrnuto. I to vodi sve nas i srpski sport gore. I kvalitetom ljudi koji su učesnici u sportskom programu i koji rukovode Crvenom zvezdom i Partizanom i svim ostalim našim klubovima, koji mogu da naprave tu kontrolisanu agresiju, mi ćemo doći do boljih sportskih rezultata. Jer ukoliko toga nema, to nije sport. Nemojte samo, ministre, da dođemo vi i naravno, ja u situaciju da sada razdvajamo 2%. Ma, mora da bude malo, to je norma, iz toga nema sporta. Stranu, ali upravo govorimo o kontrolisanoj agresiji tamo gde treba, kontrola tamo gde treba. Imali smo to i posle Drugog svetskog rata, priče od tih naših legendi da su na terenu bili takvi kakvi su bili, pa su u tim kultnim beogradskim kafanama zajedno jutra dočekivali i tako dalje, i tako dalje u svim sportovima i tako su se pravili olimpijski šampioni i sve. Ali mora da bude, to mora da bude kontrolisano i to treba podržavati. Velika je odgovornost ljudi koji rukovode klubovima, savezima, pre svega vodećim klubovima koji se najviše vole, u ovom slučaju Crvena zvezda i Partizan, da vaspitavaju sportiste, trenere, rukovodeće ljude, naravno, pa i navijače. I evo sad, sve vreme dok pričate, gledamo neke od fotografija sa i fudbalskog i košarkaškog derbija i zaista je lepo videti takav rivalitet, baš ovo o čemu ste vi pričali. Gospodine Terziću, dotakli smo se malo čas, pitao sam i ministra, odnos države prema dva najveća sportska kolektiva u zemlji, pa i na Balkanu. Kojoj meri je Crvena zvezda zadovoljna odnosom države prema Crvenoj zvezdi? Ne bih sada tačno o ciframa da pričamo, ali generalno u globalu i ovo što je ministar rekao, činjenica je da za vreme predsednika Aleksandra Vučića se možda i zaista najviše ulaže i u reprezentativni i u klubski sport. Tako nije bilo u nekoj prošlosti dok ste vi bili fudbaler. Pa dobro, stvarno treba biti pošten reći da srpski sport generalno ima veliku sreću da je predsednik Republike Srbije veliki zaljubljenik u sport i da je svestan šta sport znači za jednu državu. I mi svi vučemo benefit od te njegove ljubavi prema sportu, razumevanje za sport, ali opet kažem, bez obzira što, to sam već nekoliko puta rekao, bez obzira što on nikad nije krio da je veliki navijač Crvene zvezde, on stvarno nikad ne bi dozvolio da Crvena zvezda ima veću korist od države nego Partizan. Stvarno vodi jednu izbalansiranu politiku i jer je svestan da je dobio poverenje velikog broja građana i da među građanima ima takođe veliki broj navijača Partizana. Tako da, generalno, Crvena zvezda je zadovoljna odnosom države prema Crvenoj zvezdi, kako u futbolu, tako i u ostalim sportovima. Sad ste me podsjetili svoje vremeno, pa možda pre nekih godina, možda i dve, ajde sad da ne licitiramo s vremenom, držali ste u vašoj kancelariji sliku predsednika Aleksandra Vučića, naišli su razni komentari apropo toga, jer su i mediji naravno uslikali i objavili to. Što bi nekom smetala slika predsednika države u kancelariji direktora, predsednika najvećeg sportskog ili drugog po veličini najvećeg sportskog kolektiva, kad znamo da recimo svojevremeno slika Josipa Broza Tita stala na zidovima svih institucija, a Tito recimo najmanje ulagao u sport, a bila je slika Tita i u Crvenoj zvezdi. Zašto nekome smeta slika predsednika? Pa evo ti mi objasni zašto smeta. Nemam odgovor.
Gospodine Mijeloviću, slično bih pitao, jel zamerate možda gospodinu Vučiću, što je zvezdaš, evo sad nas je podsjetio gospodin Terzić, na njegovo navijačko opredeljenje? Pa kako da vam kažem, tu sad je takva situacija da jednostavno, ajde kažem, zvezdaši su srećni zato što je predsjednik države zvezdaš, a partizanovci su negde ljuti zato što to nije suprotno, ali jednostavno predsjednik države i, kako da vam kažem, to je posao da bude predsjednik svih građana i nekih drugih institucija i tako dalje. Ja mogu da kažem da vi ste malo pre u pitanju i postavili negde pitanje kao da li to mi vraćamo državi. Ja pre svega mislim da država treba da ulaže u sport i da treba da ulaže više u sport, a naravno u skladu sa svojim mogućnostima da nedostaje za neke stvari koje su važnije možda od sporta, a pre svega zdravstvo, obrazovanje, infrastruktura i tako dalje. A zašto treba? Zato što smo mi rekli malo pre da 90% ljudi navija ili za Partizan ili za Crvenu zvezdu. Dakle, zadovoljstvo 90% ljudi u Srbiji naravno treba platiti. S druge strane, da li je Srbija dovoljno dobro platila svoju promociju da kada, ne znam nija, Partizan igra Ligu Evrope, da kada Zvezda igra Ligu Evrope, Ligu šampiona, nije bitno. Sada kada imamo dva kluba, srpska kluba u Euroligi, da imamo po desetine hiljada navijača, recimo u areni ili, ne znam nija, 7-8 hiljada ljudi u Pioniru, sve su to veliki uspesi i sve to ostavlja jednu ozbiljnu, ajde da kažem, pažnju u celoj Evropi kod susednih zemalja. Vi imate situaciju, recimo, u Hrvatskoj, gde, nažalost, hrvatsko rukovodstvo koje vodi državu nije prepoznalo ulaganja u košarku. A mi znamo da u prošlosti od razno raznih sportista i kakve uspehe je ostvario i Split i Cibona, više puta su bili osvajači Eurolige i tako dalje, gde jednostavno imate sad situaciju da je Cibona konstantno skoro na, kažem, začelju tabele, gde se gase hrvatski klubovi i tako dalje. Mislim da je mnogo važno da mi ovaj sport pre svega obdržimo i da on bude na jednom visokom nivou, a bez ulaganja države i, s druge strane, i svih nas koji vodimo ove klubove, da mi jednostavno i svojim sposobnostima nismo mi dovedeni u ove klubove od strane naših navijača, naših skupština, da uzmemo novac od države i da potrošimo taj novac. Mi imamo i neke druge prihode, i prihode od karate, od privatnih sponzora, a država je naravno uvek tu da pomogne u skladu sa onim koliko je potrebno klubovima. Mi se nikada nismo žalili na pomoć države, nekada ona je bila nama dovoljna, nekad nije bila dovoljna, ali uvek je bila na vreme, uvek je bilo to korektno. I ja nikada nisam podgrevao tu situaciju kod naših navijača, gde imate, veoma često imate situaciju, recimo kada pobedimo mi 5 utakmica u seriji, gde neko izađe u javnost i kaže pa da, ali oni su državni projekat, imaju, ne znam, toliko, voliko, toliko. Pa ljudi, ajde se bavimo sportom, organizujemo sport, vodimo računa da navijači kada dođu navijaju za naš klub, da nemamo sukobe, da ne da Bože neko izgubi život i ajmo da se borimo za naše klubove da oni ostvare rezultate. A državu treba svakako poštovati zato što ona u ovaj sport ulaže. Ne samo u Partizan i Crvenu zvezdu, ulaže i u reprezentativne sportove i u neke druge sportove. Vi vidite sad recimo i u infrastrukturu, kako je podršku imala naša reprezentacija, odnosno naš savez za odlazak na svjetsko prvenstvo. U svakom nekom smislu je imala podršku. I sa našim ljudima koji su tamo otišli, i s državom koja je dala podršku i tako dalje. Novak Đoković kada je imao problem sa nastupom, ona, da kažem, odvratna situacija koja je doživjela u Australiji, država je bila na usluzi, ponudila me pomoć i tako dalje. Ali jednostavno, mi smo svi stanovnici ove države i smatram da trebaju, da kažem, i jedan i drugi klub da imaju podršku države, da se jednostavno ostvare neki rezultati. Možemo da najavimo neke planove što se tiče stadiona. Nekako mi je omiljena tema stadioni, jer vidimo kakvi su stadioni širom Evrope i sveta. Nedavno je održano i svetsko prvenstvo, videli smo i tamo kakvi su uslovi. Vi ste upozoravali, reflektori se maltene ruše, kako ste naglasili tada. Jel će biti obnova stadiona u Hrvatskoj? Mi ne možemo obnoviti stadion bez podrške države, da se razumemo. Stadion je ogromna investicija i stadion u Humskoj je u stanju da ja ne znam stvarno kako UEFA, ako UEFA licencira stadione za evropska takmičenja, uopšte i licencira naš stadion da možemo se takmičiti. Dakle, on je u neverovatno lošem stanju. Klubovi koji tamo funkcionišu, koji treniraju, znači stadion je van upotrebe. Zato što naši navijači gledaju isključivo busen, ono travu gde futbaleri igraju futbal. On je naravno u dobrom stanju, on se održava, on se zaliva, on se šiše i to daje prividno lepu sliku da je tamo stanje normalno. Tamo jednostavno ljudi je, ja sam bio nekada i upravi borca iz Čačka. Znači borac iz Čačka koji sad igra treću ligu, čini mi se, ima bolje uslove nego što je što su uslovi u Humskoj. Ono što je lepo, ministre, širom Srbije niču novi stadioni i to smo svedoci i vidimo da zaista gradnja ide po planu. U planu je i nacionalni stadion, ali šta je sa stadionima Crvene zvezde i Partizana?
Vrlo jednostavno rešenje. Evo ovde da pristanu njih dvojica, nacionalni stadion, da igraju Crvena zvezda i Partizan. Ovu zemlju koju imaju negdaju državi, dobit će, oni imaju Zemunelo, oni će dobiti 19,9 hektara da naprave trenažni centar i sve smo rešili. Fenomena, pogledajte kako izgleda. Pogledajte iza kako izgleda. Najbolji arhitekta koji je napravio stadion u Kataru i rešili smo sve. I pozivam navijače Crvene zvezde i Partizana da prihvate ovu ideju i da bude svima dobro i da zaista uživamo svi zajedno da dođemo na ovakav stadion da gledamo derbi Crvena zvezda Partizan. Pre nego što pitam gospodina Terziću kako reaguje na vašu ideju, samo da pitam i kada će krenuti... Kad je početak izgradnje? Već smo bili na radnoj grupi koja je preuzela odgovornost. Ministarstvo financija preuzima odgovornost i dobila je zadatak da pristupi i projektnoj dokumentaciji i svemu što je potrebno za taj stadion. A moram da iskoristim priliku da kažem da smo u Parizu imali jedno jako lepo predstavljanje zemlje Srbije za specijalizovani Expo 2027. godine. Naša tema specijalizovani Expo je sport i igra. Tu gde smo mi kao narod, kao zemlja najjači i svi naši narodi koji žive ovde. I u konkurenciji 5 zemalja koji imaju neke druge teme, trebalo bi da izgradimo stadion, trebalo bi da oko stadiona da se napravi novi sajam i svejedno će država to da napravi, gde bi trebalo da dođe 4 miliona posetilaca, gde bi trebalo da bude 1,1 milijarda zarade od 3 meseca tog specijalizovanog ekspa i na taj način eto, da imaju i 2 fudbalska kluba benefit i reprezentacija i fudbalski savez i da zaista to bude jedna lepota kao što smo vidjeli ovaj najlepši stadion u Kataru. Naravno, ja znam da to nije lako. Malo provociram čisto sportski ovako. Pa vidim da se smeškuju gospodin Terzić i gospodin Miloš. Znam da navijači to ne gledaju dobro. Njih dvojica bi to verovatno i hteli. To je nemoguća misija, gospodin Terzić. Ne znam kako vi gledate. Ali opet... Kako vam zvuči? Izvinite. Opet pozivam malo naš borbeni narod da malo uzme dozu mudrosti i što bi rekli braća Grci, da doliju malo vodu u vino i jedni i drugi i da malo napravimo neki kompromis, da budemo malo mudri, da upotrebimo malo strategiju i taktiku u svemu što je bitno u našim životima, pa i u ovome rešenju. Pogledajte kako je ovo lepo. Jeste lepo i kao što sam rekao, želimo, jedno čekamo da ga vidimo uživo. Gospodine Terziću, osmeškivali ste se dok je ministar pričao, možda na onu ideju da nacionalni stadion postane neka vrsta San Sira, da će igrati i Zvezda i Partizan, da li je to izvodljivo u zemlji Srbiji i šta je sa projektom koji ste vi najavljivali neke nove Marakane? Dobro, ministar Gajić je jedan mudar i pametan čovjek i on sagledava ceo problem iz jednog racionalnog ugla kao realan čovjek. Međutim, to je realna utopija. Nemoguće to realizovati. Crvena zvezda je prvo narodni klub, pripada narodu i ja kao čovek koji vodim Crvenu zvezdu moram da osluškujem glas naroda. Narod, zvezdaška javnost nikada ne bi prihvatila da se stadion izmesti sa sadašnje pozicije. Crvena zvezda je klub bogate tradicije. Za taj stadion je emotivno vezan svaki navijač Crvene zvezde. Veliki uspesi su tu napravljeni. Tu su generacije i generacije zvezdnih navijača odrasle i mislim da to nije realna stvar. Ono što mi planiramo to je da, bez obzira što je Crvena zvezda vlasnik 100% i kluba i objekata, drugačija imovinsko-pravna situacija nego u Partizanu gde je sportsko društvo vlasnik stadiona, ovde je fudbalski klub vlasnik i stadiona i zemljišta i parcele i svega. I bez obzira što je fudbalski klub uložio u poslednjih 4-5 godina preko 10 miliona eura i stadion se nalazi u odličnom stanju, ispunjavamo sve standarde za dobijanje UEFA licence, ali je druga stvar u pitanju. Ovo je 2022. godina, 2023. godina. Javnost, odnosno navijači, traže nešto više. Ovo je stadion sagrađen 63. godine. Za taj period
To je bilo izvanredno, to je bio standard. Upravo, jer tada, znamo kakve su uslovi na evropskim stadionima. To je tad odgovarao i zato je Marakana nekad imala 100.000 gledalaca. Danas su se promenile ni zahtevi navijača. Nije dovoljna samo ljubav prema Crvenoj zvezdi da bi stadion privukao navijače. Svedoci smo kakvi su stadioni u Evropi i šta se dešava. Svedoci smo da su duplirali, triplirali broj prodatih sezonskih karata mnogi klubovi veličine Crvene zvezde. Bio sam skoro u Atini gde AEK ove godine otvorio novi stadion. Do sada su imali 6.000 sezonskih karata, sada su prodali 22.000 sezonskih karata. Šta to znači? Nije dovoljno ljubav prema klubu da bi narod došao. Gledat će ga na kraj malih ekrana. Znači, morate da ponudite narodu nešto novo, gledalcima nešto novo. A to je da porodice dolaze zajedno na stadion, da provedu tamo 3-4 sata, da imaju ručak, da imaju parking, da imaju kompletan ugođaj. Morate ljudima ponuditi kompletan happening, neki event kompletan. Znači, to je neki trend i to je jednostavno realnost. Koliko je to, gospodinu Terzića, sad dok vas slušam, to lepo zvuči, ali koliko je to realnost realno. Znači, ovo što pričamo, ovo nije bajka, ovo nije nešto futuristički. Crvena zvezda završava planove, završava idejno rešenje, konceptualno rešenje novog stadiona i veoma brzo ćemo izaći u javnost sa kompletnim rešenjima. Znači, Crvena zvezda već, mi smo to najavili pre 2 godine, mislim da je bio decembar 2020. godine kad smo u Hajatu imali crveno-belo veče, tad sam prvi put najavio i Crvena zvezda će sigurno na poziciji sadašnje Marakane sagraditi novi modern stadion gde će se svaki zvezdaš ponositi i gde očekujemo da će imati između 20 i 25.000 prosečan broj gledalaca. Jel baš na poziciji sadašnje Marakane? Baš na poziciji. Što znači da će se rušiti sadašnje Marakana ili malo niže kao Autokomandi, jer ste i to u jednom trenutku. Vidjet ćemo, postoji plan B, stručne službe i stručni ljudi će dati svoje mišljenje, ali uglavnom na parceli današnje Marakane će da nikne, biće sagrađen novi modern stadion koji će dati jednu novu energiju Crvenoj zvezdi. A mi smo već 6 godina smo šampioni i nadam se da će se taj trend nastaviti, da ćemo još dugo biti šampioni. Međutim, moramo narodu ponudimo nešto novo, strateški nešto novo. Novo, to je novi stadion, to je novi događaj i mi ćemo istrajati u toj nameri. Ja sam optimist i bit će to mnogo brže nego što gledaoci sada dok slušaju i gledaju ovo misle. Bit će to mnogo brže. I vidimo, gospodine Miloviću, koliko zapravo navijači Partizana uživaju, recimo, u Beogradskoj areni. Kada su utakmice, pogotovo sada, Evrolige, gde je Partizan, hvala Bogu, ponovo deo elitnog evropskog društva, ali i na domaćoj sceni. Znatno bolje je ambijent nego, recimo, u Pioniru, koji je takođe hram naše srpske košarke, ali arena je nešto što zaista nosi nešto više od tog običnog navijanja. Ja sam jednu sportsku opasku kolegi Terziću da svaka nova sezona donosi novog kandidata za titulu, tako da nisam baš sad siguran da će tako da bude to. Malo pre ministar sporta rekao, nema sportiste ako nema najviše ciljeve. I ja kad kažem, Crvena zvezda mora biti šampion, to je naređenje svim igračima, stručnom štabu, svim zaposlenim u klubu. To je naređenje, to je cilj. Da li ćemo uspeti, vidjet ćemo. Tako, ali velika želja Partizanovaca svih je da ostvare iste rezultate, dakle da budu prvi u svemu. I to rivalstvo i treba da bude sportsko rivalstvo i ništa drugo van toga. Potpuno je prirodno kada navijate za neki klub, kad ga volite, uprete s njim, da on bude najbolji, da osvoji najviše titula i tako dalje. Ali da samo prokomentarišem jednu stvar ovu vezano za i nacionalni stadion, stvarno bi zaista pohvalio, to je jedno pre svega kapitalno delo i mislim da Srbija kao zemlja sporta zaslužuje ovakav stadion. Ja se slažem sa gospodinom Terzićem i mislim da je prosto jednostavno nemoguće prekrajati i menjati istoriju, jer istorija i Partizana i Zvezde nastaje u Humskoj i nastaje u ulici Ljutice Bogdana. I to je jednostavno tako i ja ne verujem da će ikada iko imati snage da tu istoriju prekraja. Ali i kada Partizan i kada Crvena zvezda igraju, ajde da kažem, sutra Ligu šampiona da igraju, da neke velike i stvarno velike utakmice treba da odigraju na nacionalnom stadionu. A sad da se smijem, kažeš prekrajanje istorije. Nisi odgovorio pitanje, potencirate jugoslovensko sportsko društvo. Jugoslovensko sportsko društvo, vidite, vam kažem jednu stvar, što se toga tiče, realno malo sam se bavio tom istorijom pripremajući se za ovu emisiju, pa sam i pre same emisije pitao ministra Gajića, pošto nigde nisam našao da li je navijač Partizana ili Crvene zvezde, i gde mi je gospodin ministar odgovorio da jednostavno ne navija niti za Partizan niti za Crvenu zvezdu. Zaista je teško naći tako. Da je čovjek sportista i da jednostavno voli sport. Jesam u pravo, ministar? Tako je. Rekao. Ne za nijedan, nego za oba kluba navijam. Sad navijam za sve klubove. Što se tiče jugoslovenskog sportskog društva, vi ste nekada... Specifično, zaista u vašem grbu i dalje stoji jugoslovenski. Super, jeste, ali mi smo svi nastali u vreme Jugoslavije, ali tako? I znamo kako je nastalo i Partizan i Crvena zvezda. Ipak smo mi nešto regionalno veće, najtrofejnije i tako dalje. Tako da, zato i danas dan imamo jugoslovensko.
se vratimo na vaše pitanje. Gospodin Terzić se osmeškuje i dalje kao da... Da se vratimo na vaše pitanje. Lepo je čovjek živi u iluzijama. Da se vratimo na vaše pitanje. Ja stvarno, znači, fudbalski klub Partizan godinama nema neku veliku podršku navijača. Kapaciteti našeg, da kažem, fudbalskog stadiona su potpuno poznati. Dakle, godinama se taj stadion nije, ajde da kažem, u full kapacitetu napunio. Ja zaista skrećem pažnju svima da neko tamo možda nastrada. Dakle, treba da dođete vi iz ministarstva da pošaljete vašu ekipu i da snimite stvarno, znači, stanje stadiona u Humskoj 1. Je jednostavno... Gospodine Milivić, to bilo na obaveza fudbalskog kluba da održava koliko toliko... Stadion, znači, nisu plaćene obaveze što se tiče fudbalskog kluba, ja sam malo pre rekao, niti za vodu, milionski su dugovi vezano za te obaveze. U stadion jedini novac koji je uložen je u one rešetke, ja verujem da to bio zahtev UEFA ili koja god već u rešetke, one češljive. Jer evo, gospodin Terzić je rekao što je se uloženo na postojećim Marakani. Infrastruktura na stadionu je nemoguća. Znači, atletska staza nije licencirana za takmičenje. Dakle, naš atletski klub Partizan se takmiče negde u Novom Sadu. Dakle, zato što naša atletska staza ima rupe. Znači, slačionice su... Ja ne mogu da vam objasnim stanje tih slačionica. Znači, da odete da vidite na šta to stvarno liči. Mi smo napravili, nedavno smo imali skupštinu Sportskog društva Partizan i upravni odbor, i naš, da kažem, Željko Tanasković, generalni sekretar, je sa svojim ekipom ljudi, da kažem, slikao celokupan stadion i u 300 i nešto fotografije celokupnoj skupštini pokazao stadion da ljudi vide svaki ćošak stadiona. Jednostavno, niko nije živ mogu da veruje da se taj stadion nalazi u takvom stanju. Verujemo da će već u 2023. ove godine... Tu će morati da se napravi ozbiljno ulaganje. Mi nismo, kao košarkaški klub i sada kao Sportsko društvo Partizan, jednostavno, mi nemamo 50 ili 100 miliona ili 200 miliona eura koliko treba uložiti u te stadione da se oni upristoje. Naravno, mi ćemo tražiti novac od države. Verujem da ćemo podršku dobiti isto kao kolege iz, kako se zove, Crvene zvezde. Jednostavno, mislim da ta infrastruktura, pre svega za živote ljudi koji dolaze tamo i gledaju te utakmice, treba da bude bezbedna. Ono stvarno nije bezbedno. Reflektori samo što se nisu srušili. Ja vam ne mogu da objasnim stanje. Da, to ste ukazivali kada ste dolazili na čelo Jugoslovenskog sportskog društva Partizan. I evo, s obzirom da se bližimo zaista kraju emisije, mada bismo mogli da pričamo zaista naširoko i čitavu noć, da možda za kraj se osvrnemo na vaše, ajde da kažemo, matične klubove, fudbal, košarka. Može li Partizan da ponovi uspeh iz 92. godine? Eto, sa Željkom ponovo ili bez Željka? I kakvi su planovi u budućnosti? Dakle, to bi bila zaista baš istorija, da neko ko je osvojio prvu Euroligu 92. godine, tako mlad, vrati se u Partizan koji je bio u potpunom ponoru u tom trenutku posle one korone i da osvoji Euroligu. Mislim da bi bio to, bila bi stvarno jedinstvena istorija. Ali ja moram da kažem da pre svega mi sa uspesima košarkaškog kluba i taj uspeh gde smo se vratili na bilo kakav način u Euroligu i gde imamo onakvu podršku naših navijača i gde smo, malo pre čujemo, fudbalski klub prodao 20.000 do 22.000 srpskih karata. Ja moram da kažem da smo mi, košarkaški klub u Srbiji, Partizan, je prodao 11.500 sezonskih karata ove godine pretplatnih. Dakle, oborili smo rekord u Euroligi po broju prodatih sezonskih karata. Gospodine Terziću, bilo bi neprofesionalno kad bi vas pitao da li već sada se pojačavate za Ligu šampiona, jer bismo onda otpisali Partizan uprkos 10 bodova razlike, ali činjenica je da je ovaj zimski prolazni rok, boga mi, sluškujemo i koristite za pojačanja u letnjem prolaznom roku. Bez obzira što imamo 10 bodova više od Partizana, titula još nije osvojena i ja sam zabranio se tako ponašaju sve službe na Marakani. Partizan je veliki rival i nikada ga ne smete podceniti. Kad god podcenite nekog rivala, na kraju stradate. Znači, imaš mnogo da se igra, imaš mnogo utakmica, imamo dva derbija. 10 bodova jeste velika prednost, pogotovo za Crvenu zvezu, za koju mislim da je kvalitetnija od Partizana, ali nema opuštanja. Naravno, da već sada moramo da razmišljamo i o septembru mesecu, kada ćemo, nadam se i ubeđen sam, igrati grupnu fazu Lige šampiona. Već sada se pripremamo za to. Crna zvezda ima dobar tim. Svesni smo da nam treba i sveže energije i nove krvi. Radimo u tom pravcu, pre svega, scouting služba, sportski sektor. Ali radimo, pojačavamo se i mislim da je možda vreme za jedan restart čitavog tog igračkog kadra. I evo ovo što je gospodin Milivić pričao, Srbija ima dva kluba u Euroligi. Također smo i u fudbalu imali dva kluba u grupnoj fazi
doduše dva različita evropska fudbalska takmičenja. Opet je lepo gledati i Crvenu zvezdu i Partizan svakog četvrtka. Pa po prvi put sada, pre svega zahvaljujući rezultatima Crvene zvezde, koeficijent naše lige je došao na taj nivo. Mi smo 11. liga u Evropi. Moram naglasiti da smo 5 mesta ispred Hrvatske lige, pošto je bilo priča oko svetskog prvenstva i 3-4 igrača iz Dinama i da je jača liga Hrvatska, što prosto ne odgovara istini. Superliga Srbije je na 11. mesto zvanično UEFA, a Hrvatska je na 16. mestu. Evo, zahvaljujući pre svega dobrim rezultatima Crvene zvezde, kažem, dospeli smo na tu poziciju da će i drugi tim iz Superlige Srbije od avgusta meseca krenuti u kvalifikacije za Ligu šampiona. Što znači da možemo, ako verovatno Partizan prođe kroz kvalifikacije, možemo već u septembru imati dva kluba u grupnoj fazi Ligi šampiona. Pa da vam kažem, mogu da ne odgovorim na ovo pitanje. Mogu da ne odgovorim na ovo pitanje. Znam da je teško pitanje, ajde, dopustit ćemo da ne odgovorite. Evo, zato ću to pitanje preusmeriti ministru Gajiću. Da li zaista Srbija spremna da ima dva kluba? U košarci smo se već navikli, ali u fudbalu da li mogu Crvena zvezda, Partizan da igraju Ligu šampiona zajedno u istoj sezoni? Pa ja to od srca želim da to tako bude. Međutim, da li je to realno ili nije, to ljudi koji bolje znaju fudbal i znaju situaciju, šta je sve bitno za rezultat, pre svega selekcija igrača, organizacija klubova i tako dalje. Da li je to realno? U ovom slučaju govorimo o fudbalskom klubu Partizan, pošto Crvena zvezda je već na tom nivou, ali to bi nesumnjivo bilo jako lepo. Zaista bi bilo jako lepo i kao što sam rekao, već se bližimo kraju emisije. Znamo kakav ste trag i kakve ste rezultate doneli srpskoj odbojci, što kao selektor, što kao predsednik Saveza kasnije. Da li možemo sada da očekujemo sada sa pozicije ministra sporta takve rezultate i u ostalim sportovima, jer pomenuh, samo su nas odbojkašice u kolektivnim sportovima obradovali ove godine, pa što da ne i u buduće da i u ostali kolektivnim sportovima budemo jaki, da donosimo medalje, ali da ne zanemarimo i individualne, jer vidimo ovde kakve asove zaista imamo. Mi smo napravili jako dobre rezultate u individualnim sportovima, međutim kolektivni su nam malo zakazali. Naša koncentracija u 23. godine je na kvalifikacijama za olimpijske igre. Da se što više naših sportista i ekipa kvalifikuje na olimpijske igre, i u raznim sportovima sistem kvalifikacija je različit. Mi tu maksimalno pomažemo zajedno sa olimpijskim komitetom i tu smo napravili jednu jaku sinergiju da omogućimo maksimalne uslove svim savezima da se sportisti što bolje pripreme. A ovo što ste pitali za rezultat, moram vam kažem iz ličnog iskustva, ja se nikad, dok sam radio taj posao trenerski, nisam opterećivao rezultatom. Današnji dan i najbliži plan da se realizuje 100% pa još malo gore. A rezultat mora da dođe ako ti spremiš ekipu. Znači, maštati o tome šta će biti za godinu dana, za 4, za mesec, za 2, 3, to je gubljenje vremena. Postoji današnji trening, postoji vežba koja se radi, postoji sistem koji se utrenirava, postoji organizacija koju moraju ljudi da naprave i koncentracija sportista, trenera, rukovodioca u praksi treba da bude na to. Rezultat ne može da pobegne ako mi smo svi uigrani i ako svi damo sve od sebe i svaki dan u svakoj vežbi, u svakom ponavljanju, u svakom trenutku. Naravno, odaberemo dobru taktiku, svi smo zajedno kako treba i moram da citiram naslov jedne knjige, ajde parafrazirat ću ga, mogu i na fudbal i na košarku, ali u ovom slučaju odbojci gde je bilo 6 igrača. Čovjek je napisao knjigu koju ne morate ni da pročitate, a da shvatite šta hoće da kaže. Kaže ovako, jednačina sa 6 poznatih. Sve znaš, ali ne znaš rezultat. Znači, i to je lepota sporta, naročito kod nas u kolektivnim igrama, i tu su izuzetno važni ljudi koji rukovode, izuzetno važni treneri, ceo staf je izuzetno važan. Jer vi u tom slučaju možete da dođete, ja sam kao mladi student DIF-a uopšte bio zadivljen kad sam saznao da skakač u vis pređe preko letvice, a težište tela mu prođe ispod. Pazite koliko je to velika poruka u sportskim igrama. Vi možete da pobedite na dva načina, da budete bolji od protivnika ili da budete manje loši.
A u suštini treba završiti cilj, da budete prvi i da uzmete medalju. Ne interesuje me na koji način. Ali je sigurno način taj da svaki dan date sve od sebe, da vaspitate igrače, da vaspitate ekipu, trenere, da daju sve od sebe. Za mene je svako onaj pobedio koji je sebe vaspitao i napravio organizaciju, što je cilj rukovodilaca, da drži stručni štab, da drži trenere i da oni drže igrače, da se to desi. Kad se to desi, nikad rezultat nije pobegao. I drago mi je što smo, osim poruke našim gledalcima i našim navijačima, zapravo poslali i na ovaj način poruku i samim sportistima. Za sam kraj bih vas zamolio da možda poželite jedan drugome nešto u ovoj novoj 2023. godini. Na vama je da odlučite šta ćete. Gospodine Miloviću, da li da od vas krenemo? Pa ne, evo, gospodin Terzić je prvi počeo, tako da krenemo od njega. Pa mogu da mu poželim zdravlje, sreću za njega, za njegovu porodicu, za njegovu kompaniju, sve najbolje, naravno i za sportsko društvo, Jugoslovensko sportsko društvo Partizan. S tim što, naravno, volio bi da budu drugoplasirani u svim sportovima u okviru koji se takmiče naše sportsko društvo. Ne sumnjam da identičnu želju ima i gospodin Miljević. Pa dobro, ja ću to malo drugačije preformulicati. Dakle, ja stvarno, zaista, mi se tu godinama poznajemo i tako dalje i imamo jedno međusobno poštovanje, ljudsko pre svega. Ne navijačko, ali ljudsko da. Što se tiče zdravlja, naravno, sve to isto merom, možda i čak ako može i više, bih poželao, ali s druge strane i ova njegova mašta, njegov entuzijazam, kako ona pola sezone i početku sezone uvijek želi da kaže da je nešto osvojio i tako dalje. Ja sam malo kasnije posle ispravio. Ja moram da kažem i ovo što je rekao gospodin Gajić. Dakle, prvo mesto, rezultati, trofeje je posledica našeg rada. Kogod smo se mi potrudili kvalitetno i tako dalje, mi smo zaslužili nešto ili na kraju nismo zaslužili. Dakle, želim mu da, naravno, konačno budu i oni drugi za nas. Bilo je to nekada pre, pa se uvek te, da kažem, ta prva mesta, ti trendovi su bili ovakvi i onakvi, smenjivali su se, tako da se nadam da će se uskoro smeniti i da će oni nama gledati u začelje kad su pitanju trofeji. To su dve želje, a realnosti jedna. I evo, gospodine ministre, nekako za kraj, vi da možda i pošaljete poruku čelnicima naša dva najtrofejnija i najveća kolektiva, ili želju za novu godinu? Ja im želim da ostanu ovako motivisani i ovaj rivalitet treba da ostane, da ga kontrolišu, ali bez rivaliteta nema daljeg napretka ni srpskog sporta, ni jednog, ni drugog sportskog društva i svih njihovih klubova. Jel, opet ću, ponovit ću, znači, smisao sporta je pobeda. Ima jedna lepa izreka, kaže, pobeda nije najvažnija u sportu, ali je jedino što vredi. Upravo tako. Evo, daću ja sebi sad slobodu da isto poželim nešto mojim dragim gostima. Pa, ministre, za vreme vašeg mandata možda da na ovom nacionalnom stadionu vidimo neko finale ili Lige Evrope, Lige šampiona, pa što da ne i finale Lige šampiona, uz pregršt, naravno, i rekord u broju medalja. Gospodine Miloviću, vama želim da za vreme vašeg mandata ponovite istoriju Partizana iz 92. godine, dakle da ponovo budete prvaci Evrope u košarci. Gospodine Terziću, a kako drugačije nego da Crvena zvezda u fudbalu ponovi 91. godinu, pa što da ne i da osvoji Ligu šampiona sa vama na čelu. Mislim da su mi dobre želje. Sad, da li su realne? Ne znam. Naš narod bi rekao amin. Amin. Dragi gledalci, da, nadam se da ste uživali u ovoj emisiji, a i vama bih poželeo da ostanete jednostavno uz Sportal RS, jer kako drugačije, i Blic televiziju, naravno, jer kako drugačije i gde se najbolje informisati nego upravo na Blic televiziji i Sportalu. Prijetno večer.